Upravljanje konfliktima. Cilj ove sesije je da podstakne proaktivno razmišljanje u rešavanju sukoba. Razmislimo o konfliktnoj situaciji u kojoj smo nedavno učestvovali. Na poslu, u školi ili u društvu. Sukobi se mogu dogoditi bilo gde i bilo kome. Niko od nas nije imun niti zaštićen. Sukobi na poslu mogu uključivati jednog ili više ljudi, mogu se dogoditi između kolega ili čak između nadređenih i zaposlenih. Sukobi u školi obično se javljaju među vršnjacima. Razlozi mogu biti različiti, ali sa svakim sukobom šanse za emocionalno uključivanje su veoma velike i kada se pojave u školskom okruženju mogu uticati na koncentraciju i učenje. Sukobi su vrlo česti i u društvu, mogu imati mnogo uzroka, ali i posledica po društvene odnose. Svako od nas može različito da reaguje u istoj konfliktnoj situaciji. To je određeno našim načinom funkcionisanja, našom ličnošću i načinom na koji smo navikli da se nosimo sa različitim situacijama. Svaki sukob sa sobom nosi emocionalni teret. Možemo osetiti anksioznost, stres, povući se u sebe, pokazati agresiju ili druge negativne reakcije. Kada rešimo sukob i postignemo sporazum, osjećamo emocionalno olakšanje. Nećemo moći uvek na isti način da upravljamo sukobima. Ovo varira u zavisnosti od situacije. Važno je da znamo kako da upravljamo sukobom. Načini upravljanja konfliktima. Jedan od načina kako možemo da rešimo konflikt je kompromis. Kompromis nastaje kada obe strane popuste pomalo kako bi postigli sporazum ili rešenje sukoba. Izbegavanje dešava se kada se ponašamo kao da se sukob ne događa, ignorišemo ga i nadamo se da će proći. Rešenje sukoba. Rešenje nastaje kada se jedna osoba odrekne onoga što želi da bi omogućila drugoj da dobije ono što želi u sukobu. Kada su obe strane u sukobu zajedno angažovane u pronalaženju dobrog rešenja i rešavanju sukoba mirnim putem, to se zove saradnja. Ne zaboravite, konflikt je prirodna pojava i javlja se u bilo kojoj trajnoj vezi. Budući da je neizbežan, moramo naučiti kako da upravljamo konfliktom. Svaki konflikt je znak potrebe za promenama i prilika za rast, za novo razumevanje i poboljšanu komunikaciju. Konflikt se ne može rešiti ukoliko nije upućen pravoj osobi u pravoj situaciji.